Ja sam Svetlana Kitić, najbolja rukometašica sveta svih vremena. Za nacionalnu selekciju odigrala sam 202 utakmice i postigla 911 golova. O ovoj rukometnoj sekciji tadašnje 73. godine u osnovnoj školi Jusuf Jakubović u Tuzli nedostajale su dva, tri igrača i onda sam ja tako slučajno uletela u tu sekciju, stala sam prvo na go, pa mi se nije svidelo. Rekla sam nastavniku, ja bi da budem srednji bek, jer tu se najbolje vidi go i hoću da šutiram, neću da branim. Tako sam 73. kako sam prvi put stala na rukometni teren, to ostala punih, ne znam, nije gotovo 40 godina. Ispraćeni smo kao jedna mlada selekcija, bili smo dosta podmlađeni u sastavu, evo ako kažem da sam ja imala 20-ta godina. I niko nije očekivao od nas, Bog zna, neku medalju ili neki uspeh. Treba da znamo da se u to vreme, pored naravno velikog SSR-a koji je bio domaćin, igrala je ekipa DDR-a, isto tako jaka, Mađarice, Čekinje i tu je bio, ja mislim, outsider je bio Kongo. Bili smo nekako uvek selekcija Jugoslavije ili zemlje, bili su zajedno na jednom spratu ili jednom objektu i tu smo se zajedno družili, proslavljali ili tugovali. Međutim, u Moskvi je bilo totalno drugačije. Žene su bile odvojene, gde smo imali čuvare, onako ruskinje, dobro, da tako kažem, robusne. Bili smo negde povezani tim vozićima koje je vozio od restorana pa do tamo gde smo bili smešteni, tako da nam jedino druženje bilo na tim ručkovima, doručkovi večeri i jedna zajednička diskoteka gde bismo prosevali ili se malo družili, mada smo, uvek moram da kažem, naša selekcija, makar rukometna za ostale, ne znam, bili smo uvek negde podvrgnuti jednom režimu gde smo uredno išli na spavanje i nikada nismo kršili neka pravila, samim tim smo zbog toga i osvajali medalje. Ovo pričam zbog mlađe generacije da znaju da bez nekog reda, rada i discipline nema ni uspeha. Mi smo nekako krenuli da smo pobedili Mađarice koji su važili za jednog od favorita. Posle smo igrali sa DDR-om gde smo i nerešen rezultat nas je. U stvari bilo je nerešeno i onda smo trebali igrajući proti Konga da pobedimo 39 razlike kako bi pobedili više nego DDR i tako stekli pravo da igramo u finali i ta utakmica bi nekako ostala u sećanju jer smo malte ne davali golove Kongu, trčali, vadili loptu iz gora, stavljali na centar da oni kreni kako bi što više razlike pobedili. Na kraju smo uspeli tih 39 golova razlike da je pobedimo i u finalu, naravno jednoj velikoj borbi, izgubili smo od Ruskinja, ali smo osvojili srebro, što je bio veliki uspeh, ako pri tome dodam da je to prva medalja osvojena na olimpijskim igrama. Utoliko imali smo jedan fenomenalan doček, naravno nije bilo kao sada balkona, ali je bilo familije, prijatelja, novinara i to je zabeleženo kao prva olimpijska medalja u rukometu. Moram da kažem da u to vreme ništa se nije radilo od juče, od danas do sutra, ništa nije bilo na pamet. 4 godine, to vrlo dobro znam, i svetska prvenstva i olimpijade imali su svoj jedan ciklus, imali su svoj režim, imali su stalna okupljanja, tako da mi kao reprezentacija smo znali u godinu dana čak i negde po 10 puta sastajati. Čak i liga bila podređena, što je sasvim i normalno da cela liga treba biti podređena reprezentaciji, jer u stvari i liga postoji da bi danas sutra imali igrača za reprezentaciju i reprezentacija je u to vreme bila svetinja i doći do dresa reprezentacije Jugoslavije u to vreme bilo je zaista, ako pri tome dodamo velike Jugoslavije i sve naše zemlje koje sada nisu više Jugoslavije, znači ovome trebalo se dobro oznojiti, namučiti i odigrati dobro prvenstvo. Uredno je vođena statistika kako fizička, tako i psihološka strana igrača je bila i tekako praćena, jer mi smo tada u to vreme, mnogi možda i ne veruju, imali psihologa koji uredno radio, radili smo testove psihologa koji je bio s nama na pripremama, nije se na pamet znalo ko će s kim da spava, nego su tačno je psiholog određivao ko će s kim da spava u sobi. I samim tim na kraju se došlo do toga da smo imali jednu homogenu, zdravu reprezentaciju
jedan skup devojaka koji možda nismo bili prijatelji svi van ekipe, nismo se družili i sasvim je normalno da ne možeš da tražiš da se družimo van terena, ali smo znali izlazeći na teren da budemo kao jedna, da možda u tom danu i kad je utakmica ne pričamo jedna s drugom, ali na terenu smo znali da samo zajedničkim snagama i da ako smo drugarice, prijateljice na terenu, možemo da dođemo do uspeha. Tako je to funkcionisalo. Ništa se na pamet nije radilo. Totalno druga strategija je bila. Nije bilo toliko novca kao sada, ali smo imali izvanredne uslove u smislu da smo mogli da koristimo termine za trening i prepodne i popodne, da smo imali cijel jedan tim koji nas je vodio, da smo imali doktore stručne, da smo imali maltene ceo VMA na raspolaganju od kiseoničnih komora do bilo koji doktora koji je trebao nama kao ekipi. Znači, sve moguće smo imali, što sada možda neki sanjaju, mi smo tada u to vreme imali. Zaista moram da kažem, ja koja sam bila kapitan, čak su mi neki postavljali pitanje da li sam bila član komunističke partije. Nikada nisam bila član komunističke partije, a bila sam kapitan reprezentacije. I zaista nikada nijedan političar nije dolazio, niti sam ja u to vreme znala jednog političara osim našeg predsjednika u to vreme, Josipa Broza Tita. Zaista nisam imala pojma ni ko šta politika uopšte, verujte mi, niti se u to vreme vodilo računa, niti je bilo nešto, kao što mnogi pričaju, da je kao po političkoj liniji mora da bude 3 Srbina, 2 Hrvatice, 2 Makedonke, 1 Slovenka, 1 iz Vojvodine. Mislim, zaista, ja kao svedok te istorije moram da kažem i kao kapitan da toga uopšte nije bilo, nego je prosto bilo, najbolji su igrali. Mi smo da letali, čini mi se, iz Beograda pa za Zagreb. Čekali smo košarkašku ekipu, boksere, čini mi se da je Mate Padlov. Tu smo ga, da kažemo, ono, uslovno rečeno, pokupili. I onda nam da smo putovali sa košarkašima, bokserima, rukometašima, košarkašicama, jedna ovako vesela ekipa. I za mnoge od nas, možda ne za košarkaša, ali za mnoge od nas Amerika je bila nešto što smo po prvi put videli. Čak i ja sam tada prvi put i letala preko Kana i mogu da vam kažem da sam negde očekivala, kao što smo na kraju otišli u Disneyland, jer to smo morali da odemo kad već idemo u Ameriku da vidimo i Disneyland. Uglavnom znam kada smo, mi smo došli 10 dana ranije, zato što su Amerikanke bile kod nas 10 dana u gostima i mi smo i da tako kažem učili rukomet. Onda smo mi 10 dana imali, onako kažem, fraj i sa njima trening utakmice i trenili smo u Santa Monici, eto sad. Kao bajka je bilo, za razliku od Rusije koja mi onako ostala pomalo mračna. Ovo je zaista bio jedan Disneyland. Kao prvo bili smo smešteni na jednom koleđu, ne mogu se setim kom, ali smo imali od bazena, džakuzija, saune, masaže, pedikira, manikira, frizera, na svakom uglu besplatne sokove, sladolede, hrana je izmišljena. A s druge strane, bili smo svi zajedno na 8. spratu, čini mi se, cela delegacija Jugoslavije, naravno s jedne strane muškarci, s druge žene. I cela, još na kraju ako dodamo da smo osvojili zlato, izgleda nešto što, ja uvek kažem kad me pitaju koja mi je najomiljenija ili da li imam omiljenu ili najsjajniju ili najdražu medalju, to je upravo ta. Možda iz razloga što sam tada i prvi put igrala za reprezentaciju Jugoslavije, posle toga na 88. nisam ni otišla u selo jer sam dobila ćerku Maru. Zbog toga još više nekako volim, jer zadnji put sam tada osetila to jugoslovenstvo i zadnji put sam igrala za zemlju koje sam na kraju krajeva i rođena, jer moja zemlja gde sam rođena se zvala Jugoslavija, nje nažalost više nema. Ja sam jedan veliki jugonostalgičar. Kad je počeo rat, ja sam igrala na Sardini. Bila sam u Italiji i nećete verovati, ja sam preko televizije videla da ono što se dešavalo na Brčanskoj Mati sa Tuzlanskom kolonom. I naravno, prvo što sam se vratila, to je bio telefon, međutim, bilo je nemoguće uopšte dobiti roditelje i naredni godinu i po dana. Ja nisam znala šta je bilo sa mojim roditeljima, sa mojom sestrom, sa bratom. I onda se negde posle godinu i po preko Hrvatske jedna moja
bivša saigračica Mirjana Ognjenović je nazvala federaciju i rekla da je preko SOS kanala moj tata uputio poziv da ako neko čuje za Svetlanu Kitić, njegovu čerku koja je u Italiji, da javlja da su roditelji i brat, brat tada nisam znala, sestra mi je bila u Sarajevu, za nju nisam isto dugo znala, da su živi i zdravi i da se ne brinem i to je bilo veliko olakšanje, ali tri godine i po dana ja sam zaista pokušala na mnoge načine da dođem i čak sam zvala i Milano i Berlusconija i da pokušam na svaki način, verite mi, nisam uspela. Da skratim priču, vrlo teško mi je tada bilo, igrate, ne znam te su roditelji živi i zdravi. Znam da su me, tada u to vreme igrala je Raza Mujanović u Italiji, znam da su me mnogi novinari zvali i tražili moje mišljenje o ratu. Ja sam rekla, tražite mišljenje o nečemu što ja zaista niti znam, niti ne znam zašto je izbio rat. Ja, da sam znala, ja verovatno bih rekla roditeljima, sklonite se, idite, prosto nisam dala nikakve komentare. I verovali ili ne, jednog dana tako u kuhinji, a gde bi bila ova žena nego u kuhinji, dobijam informaciju od novinarke sporta da sam ušla u najuži izbor najbolje rukometašice sveta svih vremena. Moram da kažem da rukomet kao rukomet i muškarci i žene nemamo našu kuću slavnih. Po prvi put IHF, znači Svetska rukometna federacija, je stavila u koš 5 ili 6 rukometašica, znači negde tamo od 70. pa nadalje, ili možda 60. od kad se igra rukomet, iz raznih zemalja i između ostalog ja sam tu bila u tom košu. Ja sam zahvalila, rekla sam da, hvala, eto, očekivala sam da ću biti među prvi tri, međutim, kako se odvijalo glasanje, uglavnom, posle par dana, ta ista novinarka mi kaže, eto, dužna si mi ručak, moram ti kažem, dobila sam informacije da si ubedljivo pobedila i da si nosila titule najbolje rukometašice sveta svih vremena. Šta vam kažem, pomalo iznenađena, ali još uvek nesvesna svega toga, sve dok posle par dana nije došao gospodin predsednik Svetske rukometne federacije, Hasan Mustafa, Egipćanin, i u Kristalnoj hali, hotel Hayatu, mi je naravno prisustvo velikog broja novinara i cele rukometne elite, naravno cele moje familije, majke, oca, i brata i dece, sam dobila tu taj pehar. Tri dane je bilo lepo biti Ceca Kitić. Naravno, tu su izostale čestitke predsednika, tada je bio Boris Tadić, čak i ministarke sporta Snežane Marković-Samrđić, pa čak negde i mog drugara Vlade Divca koji je bio predsednik Olimpijskog komiteta, pošto sam ja olimpijac, negde sam očekivala neku čestitku, telegram. Naravno, to se nije dogodilo, ali se znamo, mi sportisti ne igramo i ne bavim se sportom da bi nam razni ministri čestitali, nego to radimo zato što volimo. Ta titula nije meni dodeljena zato što sam ja, ne znam, najbolje davala golove, najbolje izgledala. Mislim da su tu negde tražili neku kompletnu ličnost. Ja mislim da sam se potpuno posvetila tom rukometu i mislim da kad bi se ponovo rodila, isto bi to uradila, jer ja sam negde prosto bila predodređena za rukomet, za taj sport. I verite mi, ništa, možda bi u nekim stvarima jači gas dala, ali verite mi, ni jednu stvar, ni jedan moj klub, ni jednu moju saigračicu ne bi menjala ni zašto na svetu.